Ćao drugari, ovaj video gledate zato što se osjećate sada izuzetno sa pojačanom anksioznošću, pojačanim napadom te neizdrživosti ili imate osjećaj paničnog napada. Ovo je nešto što sam imao mnogo puta i ovo je nešto što će proći, jer svaki put je prošlo. Kako je uvek prošlo, tako će i ovaj put proći. Sada je panika, sada je pojačana anksioznost. Pojačana anksioznost ne znači da ćete umreti, to samo znači da vam je povećan nivo adrenalina u krvi koji je nadražio više malo nerve nego inače. Ta napetost koju osjećate je izuzetno jaka i ne znate gde, na koji način, kako da pobegnete od samih sebe. To je pojačan nivo adrenalina, to je pojačan strah. Nemojte da se plašite. Za početak samo primetite gde se nalazi sada taj povećan strah. Gde se on nalazi u telu. Probajte da osetite da li je to zgrčenost u stomaku, da li je to u ramenima, da li je to celo telo, da li je to samo panika da će nešto loše da se desi, da li se možda plašite tog osjećaja. Većina vas ima strah od ovog osjećaja koji upravo osjećate. Većina vas se plaši tog osjećaja, a to je čuveni naziv za to strah od straha. Ništa se ne dešava nešto što je strano, ništa se ne dešava nešto što već nije viđeno, ništa se ne dešava nešto što nije osetilo pola ove planete. Niste sami, niste jedini u ovome, a ja sam to prošao hiljade i hiljade puta. Sada obratite pažnju da je zapravo sve oko vas isto, ništa se nije promenilo, ni u vašem telu se ništa nije promenilo, jedino strah od straha je pojačan da će se nešto desiti. Budite sigurni da je ovo anksioznost i da vam se ništa ne može desiti. Budite sigurni da će ovo jako brzo proći. Jako je važno da sada u ovom trenutku opustite vašu glavu, telo, misli. Opustite sada sve ovo. Pratite ovo što vam pričam. Da sam ja imao tada, kada je meni trebalo, da mi neko samo priča ovo. Jedino na što sam mogao u tom trenutku imati pažnju jeste na priču o haosu, o anksioznosti. Jedino sam tada mogao imati pažnju na to, inače za sve ostalo sam bio odsutan. Nisam mogao da pratim, nisam mogao da slušam, nisam mogao da razumem. Zašto? Zato što sam bio preokupiran tim svojim simptomima i mislima i haosem i šta će se desiti i da li će se desiti. I šta ako sada vide da sam ovakav, šta ako padnem, šta ako se srušim, šta ako krenem da imam vrtoglavice, šta ako umrem, šta ako mi stane srce, šta ako imam neku bolest, šta ako ovo, šta ako ono. Nije vam ništa, to je samo uzburkanost vaših nerava u glavi, uzburkanost koja jednostavno ne da vašem nervnom sistemu da se opusti. Vi sada imate osjećaj straha koji je izrazito veliki, verovatno da se on sad već polako smanjuje. Ono što ću sada tražiti od vas je da počnete da ocenjujete tu visinu tog haosa. Kako oceniti? Ajde da probamo da procenimo koliko je to od 1 do 10 jako. Ali nemojte samo reći 10. Nego ajde malo probajte da procenite koliko je taj osjećaj unutar vas. Taj osjećaj, koliko je on zapravo stvarno jak, realno jak. Koliko je on stvarno istinit. Koliko je to stvarno istinito. Koliko je taj osjećaj od 1 do 10. Kada ocenite koliki je,
recimo 8, 9, 10, onda jednom duboko udahnite, jednom izbacite sav taj ustajao vazduh. Dijafragma vam je stegnuta od grča, od napetosti. Zato izbacite, skroz izbacite sve to ustajalo. Neka proradi dijafragma. Neka proradi, ona stvara dosta panike. Ona nam u stvari grči stomak i kaže, šalje signal našoj glavi da mi smo u panici, da trebamo nešto da uradimo, da bežimo. Probajte sada opet oceniti strah. On je od 1 do 10 koliko? 6, 7, 8, 9. Spušta se polako. Vidjet ćete da se on spušta polako, jer svaka panika je prolazna stvar ukoliko mi njoj ne damo pažnju. Ukoliko mi prestanemo da nju hranimo katastrofom, katastrofičnim mislima, ona pušta i polako prolazi zato što joj ne dajemo gorivo. Ona se spušta i spušta i ona je smirenija sada. Ona se polako spušta. Nemojte se plašiti, nije vam ništa se neće desiti. Nikada mi se ništa nije desilo. A imao sam ovoga 1000 i 1000 puta. Nemojte se plašiti. Sada opet jednom duboko na nos uvucite. Izbacite vazduh, opustite se, izbacite svu tu gamad napolje. Napolje gamad. Napolje, u miru ste. Ocenite sada visinu straha, ona je 5, 6, 7, 8, ali pada, nije više 10, pada, ona pada dole, ona je sve manja. Ona je manja jer ovo je anksioznost, ovo ima svoj tok, ovo ima tok da skoči i da se spusti, ovo neće trajati večno, ovo ne traje večno, ovo je prolazno. Ovo je prolazno. Udahnite još jednom i izbacite taj vazduh. Ustajao, izbacite tu gamad napolje, tu negativnu energiju. To je energija nakupljena usled rada 300 na sat mozga. Izbacite i ne bojte se. Ocenite sada ocenite visinu tog straha, ocenite visinu straha. Ne plaši se, ne plaši se toga, ne može ništa da ti bude, ništa, ne plaši se, ne boj se. Oceni ponovo visinu straha. Koliko je taj strah? Smiruje se, vidite da se smiruje, on se spušta, on pada polako. Nije više 10, on je sada između 4 i 7. On je sada možda 5 ili 6. On se smiruje. Jer ovo je nešto što je prolazno, ovo prolazi, ovo je samo pojačana anksioznost, ovo nije strah neki koji će da vas učini ne znam kakvima. Ovo je nešto prolazno, ovo vas ne može dovesti do ludila, ovo vas ne može dovesti do smrti, ovo vas ne može dovesti do ne znam čega. Ovo je samo hormonski sastav u krvi koji je usled adrenalina eksplodirao i sada jednostavno vi se borite sa nekim hormonima. Ne bojte se hormona, to je prolaznog karaktera, on skoči nivo hormona, ali se on spušta se, on pada ako mu ne dajemo hranu, nemojte da ga hranite, opustite se. Udahnimo ponovo jednom duboko. Izbacimo svu gamad napolje, izbacimo sva sranja i govna od energija koja smo nakupili, izbacimo i pljunimo sve to, nasmejmo se. Ajmo sada blago da se nasmešimo svi koji imate haos ovog trenutka, ali ovaj haos već se spušta. Blago se nasmešite, ne brinite, bit će sve u redu, ovo je prolaznog karaktera.
Ovo je prolazno, nivo hormona se sve više i više spušta, osjećate već polako i sigurnost, osjećate već hrabrost, osjećate da ste prihvatili to. To je prolaznog karaktera, to je emocija koja prolazi, ona prođe i ode. Prođe i ode, ne bojte se, ovo nije strašno, od ovoga ne može da se umre, od ovoga ne može da se poludi. Ovo sam imao hiljade i hiljade puta. Ne bojte se, polako primetite visinu straha, ocenite je od 1 do 10 opet. Ajmo sada da ocenimo posle udaha i izdaha. Izbacimo sve to opet u gamad napolje, ocenimo i vidjet ćete da se to spušta, da je to sada između 3 i 6, možda 5, možda 4. Ovo je sada mnogo blaže, mnogo ste spustili taj nivo. Opustite se, ne bojte se, ovo prolazi, ovo sigurno prolazi. Ovo je prolaznog karaktera. Ne bojte se. Pokušajte da malo se umijete možda sada, malo se umijete i vratite se u normalu, jer jednostavno od ove svog straha došlo i do zbunjenosti. Šta se ovo meni dešava? Zbunjeni ste. Ne bojte se, nije vam ništa. Ništa vam se neće desiti. Znam da je grozno i strašno, ali ne može ništa da se desi. Ništa se neće desiti. Opustite se, idite se malo umijte i opustite se, zato što je to prava stvar. Operite zube, obrijajte se, umijte se, malo se sredite, malo se ulepšajte, malo učinite neku malu sitnu stvar za sebe sada. Nemojte da hranite to, jer kao što vidite, ne hranimo ga sada ovih 11-12 minuta i to jednostavno polako se spušta, ne dajemo mu hranu, ne paničimo, ne stvaramo od muve slona, ne katastrofiziramo, ne zaključujemo da je sad to strašno. Znači mi sada izbacujemo šta ako, izbacujemo zaključak, ne skačemo na zaključke ako je nešto panika. Shvatite, anksioznost jeste to. Ljudi koji imaju taj osjećaj kao što sam ja imao, je panika, bio sam paničar. Vi sada samo paničite, nećete umreti od panike, nećete pasti u nesvest od panike, neće vam se ništa desiti od panike. Nemojte da se plašite. Opustite se i sada uradite nešto malo slatko za sebe, jer ste uspeli da spustite nivo anksioznosti sami. Bravo za vas, bravo za skretanje pažnje sa haosa. Ćao drugari.